deca, u čemu je fora? Pitanje je jedno, mnogo odgovora. Kako rastu deca, pitali smo mnoge, al obućar reče da im gleda samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš baby, kažeš pu pu pu, ala si ružna. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Pitanje je često, pekar reče isto tako kako raste testo. Tako su i mami porazla da sina, doktor reče mora da je to od vitamina. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš baby, kažeš pu pu